Ćao ljudi, gledajte, ja sam Štajna i ovo je 5 stvari koje mrzim kod opisivanja. Mrzim kada na ovakav način odgovore na poruku. Ej, Buraz, ajmo danas napolje. Izvini, nemam kredita, ja ti odgovorim. A imaš kredita, mi ovo napišeš. Da. Nemoj biti ta osoba. Često se dešava da brzim kucanjem slučajno napišemo pogrešne reči. Pazite se toga. Šta je bilo? Što si tako tužna? A ne! Pa, ima sam lep život. Veoma je čudno dopisivati se sa ljudima koji ne koriste smajlije. E, brate, kako si? Šta ima? Evo, ništa. Jel ideš na svirku? Da. Jesi dobro? Da. Juho, sa zombijem da se dopisujem. Mrzim kada slučajno pošaljem poruku pogrešnoj osobi. Mama, ne otvaraj poruke. Onim slikama nisam ja. Ljudi očekuju da im se odmah odgovori na poruku. E, čao Tozo. Zašto ne odgovaraš? Više se ne družimo! Ha, znači tako ćemo da se igramo. Okej! Okay. Ali nemojte to raditi, pošto nikad ne znate šta ta druga osoba radi u momentu. Mislim, pored svih ovih socijalnih mreža i smartfona smo uvek svima dostupni, što je naravno super s jedne strane, ali ipak time malo gubimo svoju privatnost, kao i sposobnost za koncentraciju. Wow. Zvuči kao svoja mama. I eto, to je 5 stvari koje mrzim kod opisivanja. Vi slobodno dole u komentarima napišite ako sam nešto propustio. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Keep smiling, Buraz. Ćao! Mama, ja nisam ovim slikama. Mama, one slike, nisi ih videla, nisi ih, da. To nisam ja, tako nešto. Mama, slušaj, no obraćaj pažnju na neporuku što sam ti poslao. Na tim slikama nisam ja. I can't breathe. Bicikli je mamin, ja sam utrn. A, mrav mi se penje. Mrav mi se penje. Oh, come on! Kre, kre, kre. Ti možeš zvuk svakog da izbaciš, jel tako? Shut up, frogs! Ej, pogledajte goste koji imamo na snimanju. Da, došli sam gosti na snimanje. Ja sam što nje sranje. Ej, aj mrš, aj sad čao. Ćao, čao, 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 čao. Klinci.